Košarkaši palanačke mladosti zabeležili su poraz u poslednjoj utakmici. Njih do kraja sezone očekuje još jedna utakmica i to najverovatnije u Batočini. U jednoj kvalitetnoj i dobroj utakmici, da kažem, malo i nesrećno izgubili u zadnjim sekundama igre, tako da kažem da smo i mi dobili, ne bi sigurno bilo nezasluženo. Mogu samo da pohvalim moje igrače koji su pružili stvarno jedan maksimum i jednu ozbiljnost i zalaganje na terenu koji ih do sad u prethodnim kolima nije krasilo. Međutim, iz utakmice u utakmicu stvarno se podiže taj nivo i kvaliteta kod njih i oni igrački sazrevaju, tako da sam ja s te strane vrlo zadovoljan i nadam se i sigurno ima prostora za dalji napredak kod njih. Utakmica sama je bila neizvesna celu utakmicu, znači ekipe su smenjivali u vodstvu, čak u nekim trenucima i mi smo imali jedno veće vođstvo, međutim, kažem, ipak je ekipa Kolonca dosta kvalitetna ekipa koja je vodeća na tabeli, da su uspjeli da tu utakmicu oni privedu kraju. Nažalost, ovaj poraz nas je malo odaljio, nije malo, sigurno se odaljio od prolaska u dalje takmičenje, ali kažem, dobili smo jedan dobar kvalitet kod igrača, gde ja se nadam da će u narednom periodu oni još više napredovati. Šta je to što vas očekuje narednog vikenda? Pa ovog narednog vikenda čeka nas gostovanje još jedno, mislim da je u Batočini, posle toga dolazi kraj prvenstva gde će mi posle toga skupiti i napraviti neku analizu svega do sad i napraviti plan za dalje aktivnosti. Prema dosadašnjim rezultatima, kojem plasmanu se nadate? Pa mi ćemo najvjerojatnije biti treći na tabeli, što, kažem, veoma je dobar uspeh, s obzirom da je ovo njima, možda da kažem, prva sezona, da su oni i skoro počeli da treniraju košarku, tako da u početku se uopšte nisam nadao ovakvom plasmanu, međutim, oni su stvarno pružili dobre igre, tako da ćemo na kraju biti treći, što sam, kažem, prezadovoljan i ja i mislim svi u klubu.